jesen, dakle negde kraj oktobra, novembar, bi trebalo da imamo sadnju velikog broja stabala, negde 500-600, dakle 500-600 stabala bi trebalo da se nasadi. To je ona deonica o kojoj smo govorili, od Železničkog mosta na Keju prema kupalištu, sa jedne i sa druge strane do onog odvodnog kanala iz jezera. Tako da ćemo imati dosta posla, nije to lako raditi. Imamo takođe sadnju dvostrukog u jednom delu drvoreda prema bolnici, gore nekih 70-ak stabala, čini mi se. Tako da ima dosta posla ovde. Vi ste malo preobišli Takovsku. Da, ovde smo sad bili u Takovskoj sa ljudima iz direkcije, odnosno bivše direkcije sada. Za planiranje i uređenje. Za planiranje, kako se već zove. Tu je isečeno onih 4 ili 5 platana. Sada smo ostavili prosto za sadnju novih 11 stabala. Gledat ćemo da to budu odmah veće stabla, da efekat koji se izgubio sečom ovih platana, da se to odmah nadomesti. Tako da će taj deo biti lep. Tu se podigla malo ona galama, prašina, kao i uvek kad se uklanjaju stabla, što i ja lično ne volim, ali nekad je to preka potreba. Tako da će umjesto tih 4 ili 5 sada biti 11 stabala, vidjet ćemo koje će vrste biti, sigurno neće biti platan, nije on sada za tu lokaciju, zbog onog korenja, podižu se trotoari i tako dalje, zbog toga su i uklonjeni. Tako da će se i tu raditi na jesen, kraj oktobra, novembar, kada ide sadnja. Da ne zaboravimo park pored stanice Železničke. Da, mi smo to obećavali građanima još davno, pa smo ostavili za posle vašara. Vašaran je bio veliko obavezan nama 15-20 dana, tako da smo juče krenuli sa zemljanim radovima, dakle dole će biti neki plato, staze od ovih ploča u betonu, ploče sa trga koje smo skidali svojevremeno, njih čuvamo, njih ćemo dole iskoristiti, bit će novih kantica, klupa, orezivanje nekih starih stabala, to ćemo verovatno snimati već ponedeljak, utorak. Malo smo sad, kažem, to zastali, juče smo krenuli da smo zastali zbog ovih radova, ali tokom naredne nedelje ćemo verovatno i to završiti.